Pa ovaj projekat koji je odobren u okviru drugog poziva prekogranične saradnje, podsjetit ću vas da smo mi u okviru ovog poziva kandidovali 8 projekata koliko nam je odobreno. Ovo je inače projekat po mnogo čemu specifičan, samim tim što u samoj realizaciji projekta imamo 4 partnera, znači 2 sa naše strane, 2 sa bugarske strane. Projekat je odobren sa rezervne liste i kad dođe ovaj trenutak da prisustvujemo završnici jednog projekta, odnosno završetku ovakve jednog objekta, vidim zašto važimo za opštinu koja je inače primjer dobre prakse i kao takva smo, eto, poznati u krugovima, donatorskim krugovima i u krugovima lokalnih samouprava koje realizuju ovakve projekte. Vrednost ovog projekta, znači za pirotsku stranu, je bio oko 209.000 evra. Sam projekat traje 18 meseci, objekat smo počeli u maju mesecu, u decembru prošle godine je završen, biće naknadno opremljen, inače oprema i nabavka nameštaja nije ušla u projekat koji finansira Evropska unija. Idemo parcijalno, onako fazno, kao što je malo čas predsjednik rekao, u novom pozivu smo kandidovali uređenje oko ovog objekta, tako da će sam objekat biti veoma funkcionalan, veoma atraktivan za turiste, za sportiste, za mlade, što je sam po sebi cilj.